Bavimo se stočarstvom evo već 9 godina. Onako, živi se skromno. Svi smo uključeni, cela porodica. Tu se krećemo nekde oko 120 komada. I to je to, mleko dajemo. Ne možemo sir da proizvodimo. Nekad smo proizvodili, ali sad je lakše predati mleko jer se sve radi u poljoprivredi, kukuruzi, detelima, to organizovani smo svi u porodici. I tako. Pa za sad dobro. Bilo je paše, ali teško se spremila hrana. To je moralo da se uzima pod zakup i ono što može i što ne može, što kažu. Ali snašli smo se nekako, silažu smo napravili, ima dovoljno. Biće dovoljno dok bude krenula ponovo paša u proleće. I tako. Da li možemo da kažemo da je kozarstvo ipak u postepenom razvoju i zamahu? I koliko je zahvalno čuvati koze s obzirom na to koliko jarića daju, koliko su rentabilne za čuvanje i tako? One jesu rentabilne za čuvanje. Mi jariće prodajemo, ostavljamo samo za sopstvene potrebe i za dalju reprodukciju, znači za ove žensko jarac. Tako menjamo stado ove koje su starije. I sad, da je malo bolja cena mleka, bolje bi bilo, ali gde smo, tu smo. Nigde u celoj Srbiji je slabo plaćeno mleko i kod nas isto. Koje vrste koza čuvate? Preovlađuje alpino. Imamo nešto i malo belih, sanskih i neka balkanka, ali većinom su ove alpine. Nije slučajno da kažu da je koza sirotinska krava? Baš tako. Baš tako. Prednost ima što celo leto na paši. Nema da se sprema tokom leta, se spremi samo za zimi hrana. Inače, ovo je baš rentabilno za čuvanje. Da li imate sopstvenu proizvodnju sira? Samo za sopstvene potrebe proizvedem sir. Zašto? Pa zato što treba dosta ulaganja za mlekaru, sad treba sve to po PS-u, što kažu, da se sredi. Da li tu pomaže nešto lokalna samouprava? Pa dosta, uzimala sam, plaćali su ovu kamatu i onda vraćali su za pumpu za navodnjavanje sam uzimala, muzilicu, koze sam kupovala i oni su vraćali, znači, unazad 3 godine, znači, dobijamo od opštine.